U Srbiji je zaustavljen pad proizvodnje, a u ovoj godini očekuje se jasan oporavak privrede i rast od čak 2,5% ocenjuju na Ekonomskom institutu u Beogradu. Ukoliko se nađe rešenje za Železaru Smederevo, rast industrijske proizvodnje biće stabilniji i nastavit će se pozitivan trend iz decembra, kada je proizvodnja povećana za 2,1%. Energetika, industrija, lekova doprinjeli su rastu privredne aktivnosti u Srbiji u decembru za 2,1%, a to su dobre vesti, ocenjuju ekonomisti. U decembru je zabeležen rast industrijske proizvodnje za oko 2% u originalnoj i nešto više 2,1% u desezoniranoj seriji. I ovaj rezultat nagoveštava, ukazuje na mogućnost nešto boljih dana za privredu Srbije. Loš rezultat beleži prehrambena industrija zbog posledica suše, a i očekuje se oporavak izvoza Tigra iz Pirota, kao i početak rada Železare Smederevo. Izbori ne bi bili dobri za ekonomiju, ocenjuju ekonomisti. Ja se politikom ne bavim, ali eventualno novi izbori ove godine bili bi sa ekonomske tačke gledišta ravni katastrofi. Jer efekti bi verovatno bili slični kakvi su bili efekti vezani na neki način za izbore u 2012. godini. Ključ za oporavak srpske privrede ostaje izvoz i vlada Srbije treba da donese stimulativne mere kako bi se izvoz povećao i nastavio pozitivan trend u ekonomiji. Posle recesije u prošloj godini, poručuju ekonomisti.